Dobro, prvo hvala što si pevala ovu pesmu. Kako, rekla si da ovo prvi put si negde pevala live ovo. Da, od kada izašla pesma, mnogo ti hvala. Hoću da znaš da si uvijek dobrodošla ovde, bez obzira šta ti pričali, kako ja delovao u tom trenutku. Ti si ipak naše dete, tako da si uvijek dobrodošla na ovoj bini. Kako ti se dopala ovo spot? Super je, modern onako. Kako bi ocenio nivo erotike u njemu od 0 do 10? Pa neka petica, šestica. Šestica! Pa tebe ova pauza upropastila. Jako je fleksibilna, šta? Jesi ti, da. Nije da sam primetio, ali dosta je onako. Nije, sasvim slučajno mi je, da. Da, ovo su Fluid Girls sa tobom bilo, tako? Jeste, da. Dobro, to je staro prijateljstvo još iz prvog glasa. Iz prvog glasa. Koliko ti je teško palo da savladaš ovu koreografiju? Pa, od uvek sam volala da mi nastup nekako bude popraćen sa koreografijom, tako da mi nije teško palo. Nije teško palo. Objasni mi sad ovo tverkovanje, ajde. Pa... Tverk. Pa, recimo da, mislim, i ponovo se vraćaš na... Ne vraćam se, pitan te, ja ne znam kako se to radi, to mi je... A, pa, hoćeš da te naučim ili... Ja bih da probam, ja. Ajde. Realno. Ali moram baš da čučem skroz do dole, ili mogu nešto iz polu nekog... Pa morat ćeš, ja mislim, da čučem. Mogu da se naslonim na sto, ajde. Ali ajmo zajedno, Sara, molim. Ja ne. Ne, ti će tverku. Koga briga tebe da gleda na tverku? Ajde, staneš šta sam zajedno. Ne, mora i Viktor, inače. Ne, nema šta. Ajde, nemoj da sam. Ja sam dovoljno pokazivao moje zajedno. Da, njemu su idli golu ovu. Ja sam dovoljno pokazao. Kako možeš tako god da izađeš na televiziju? Ajde da mi pokažeš malo šta. Šta je tu najbitnije? Najbitnije je da... radi ovaj deo ovde. Dobro. Ovo, taj radi. Super ti ide! To znam, to znam, okej. Dobro. Čekaj, zašto ti sad objašnjavam, sve znaš? E sad zavisi... A muzika? Daj neku nešto za... Čelo, dume, nemoj čela, daj neko ko zna nešto. Dobro. Našta Shakira uze milijone. Ja ne mogu da verujem, majke mi je bilo. Dobro, nije teško onda, onda mi je jasno kako se duš to. Mislim sam da ćeš da spomeneš Sky Viklera i to. Pošto se vraćaju ljudi dosta na tu priču, kao kako nije moglo CLZP, a sad može i tako to. Ali ne sećaju se baš tačno koji deo mi nismo zapravo hteli da uradimo. Ma dobro, ja mislim samo da je to sve tamo nekako... ispalo mnogo gore nego što je zapravo bilo tu. Jer je nekako skrenuta tema. Ja sam bio potpuno saglasan sa vama kada nešto neću. Ovi ljudi iz televizije znaju da ja kad nešto neću da radim, ja to ne radim. A ne uradim pa kao nešto kukam.